Pokrenimo Hrvatsku je parola koju je izmislio A. Josip Manolić, B. Josip Bozanić, C. Josip Jelačić ili D. Hrvoje Petrač. Ko je izmislio parolu Pokrenimo Hrvatsku? Možete pomoć? A može. Zovite pomoć, molim, pomoć. Alo? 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 Dobro večer, alo? Kje nema nikoga, svi spavaju. Dica. Inače, ova emisija jako zanimljiva. I ovaj kviz je tako kasno, ali ljudi nas gledaju ne samo u Hrvatskoj, nego nas gledaju i vani. Halo? Koja je razlika u vremenu? 4-5 sati. Sada nas gleda Amerika. Halo? Halo? Dobro večer. Postavite pitanje, pitajte. Dajte mi pomogli. Baka pod... A, je, točno. Josip Manolić. Je. Yeah. Kaj je on pokrenuo? Komunističku partiju? Pa, to je Hrvatska. Daj pri... Aaaaaj, kaj to govoriš? Kaj si se ti zazbudil? Kako se ovi gore smijaju? Imate drugo? Halo? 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 Dajte mi pomognite. Halo? Da. Ja ne bih to komentirao, konačno je došla mora počela i rekao da onom plesnicu Malaru da fine poste više ne pelo u sud svaka vam časa. A uopće na to pitanje ne treba odgovoriti. Kaj prečo? Kaj za neću odgovoriti. Kjeti. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Bako. Molim. Ja sam pročitao enciklopediji, da je C. Da je C. To sam pročitao sad. Josip Jelačić, a? Tako. To ti je to. Ovo je kad čitav cijelu enciklopediju, to je taj. To je samo čitav. Ja sam pročitao. Tako. Znaš kaj, ja bom rekla pa makar trupnula, Hrvoje Petrović, je li ovo? Ma da. D. Molimo da... Moj odgovor je zove, ni D sad kam puklo da puklo. Je po odgovoru. Po odgovoru. Htjela sam reći, Josip Jelačić.